Hoćeš ti? Čekaj, evo ti čašu. A nemoj da mi puniš čašu, vidio? É assim, a confraria da Mesmo tonista. Essa Kaže da nećem da jedem da pijem. A ja još uvijek živimo. Mala ti otišla. ovo je palavica, brate. Babange.
Mi smo topula da vidim neku zaboli, vrate, bolje. Ali ste komotno. A pa mi smo od sinoć tu. Da, pa i ja sam došla juče popodne. Sve konačila je. Sve boli još skroz, ne? Ne može, sad se odvoji. Znači, nije sam, to moram A, vrati. Idemo namo da skipiti se. Časni krug. Ranije ja sam u dva video, dva ušli samo u portu tamo, prošli kroz vrata. Ja mi smo stali ranije, nisam ja vidio da neki izbali sve tamo, sve tako smo. Mi smo stali tako i pola dva. Ko je dakle? Ajde vidimo.